Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Orliću, sve što sam izneo u depešama Vikiliksa, stojim iza toga. Dakle, krajem 2007. godine, Borko Stefanović, Dragan Đilas, Vuk Jeremić su vrlo rado boravili u američkoj ambasadi kod Dženifer Braš. Ako se dobro sećam, i tom prilikom su izrazili Dragan Đilas pre svega nezadovoljstvom ambasadorom Rusije Konuzinom. Dakle, Dragan Đilas se predstavio kao veliki borac protiv ruskog uticaja. Borko Stefanović je tražio da se Amerikanci skrenu, odnosno da Amerikanci skrenu pažnju Albancima da se zbog pobede Borisa Tadića ne proglašava nezavisnost Kosova divlje države, sve dok Boris Tadić ponovo ne bude izabran. Što im je i učinjeno. Znači, Boris Tadić je 14. februara, koliko znam, položio zakletvu, a 17. februara kosovski Albanci su proglasili nezavisnost. Sa nekima od njih, dakle, to je bilo vreme vlasti DSS-a i DS-a, na njihovoj listi se našao i gospodin Ševarlić, bez obzira što je takođe mogao da vidi ove depeše Wikileaks. Ono što ja želim da kažem je da se ne ogrešimo malo pijacu na Paliluli. Ovde je dosta toga negativno rečeno zbog jedne pijace koja zauzima 12.000 kvadrata. Ona je nama poljoprivrednicima veoma značajna zbog prodaje poljoprivrednih proizvoda, pre svega u nepovoljnim vremenskim prilikama, a s obzirom da se radi o zatvornom prostoru, vi svakako u Beogradu, gospodine predsedavajući, znate da kvadrat dostiže zatvornog prostora i više hiljada evra. To ima negde 70-ak lokala, 50 tezgi, tržni centar i tako dalje. Sve to rashladni uređaji, vetrine i tako dalje. Sve to ukazuje da ta investicija koja je bila 1,5 milijardi ili 12 miliona evra na 12.000 kvadrata svakako nije dopingovana, a nama poljoprivrednicima i te kako to znači, jer bez pijaca, bez prodaje, teško ćete plasirati svoje proizvode i oni koji se zalažu da poljoprivrednici imaju poznatog kupca, svakako ne treba tako negativno da govore o pijacama. Hvala.